Kafe vam predstavlja. Jel ti rekao nešto, bracu? Nije mi ništa rekao. Ništa, a? Zašto bi ja sve morao da znam? Otkud ja znam? Otkud ja znam? Pa aj, pustite me više. Jer zna moja Smiljka možda, jel? Ona ima sve iz preduzeća. Ili moji Miloš i Milano što raslužuju radno mjesto ovdje pa ga nisu dobili. Ko ako ne tvoji? Pa što ne saznate preko vaših? Vaših iz upravnog odbora, pa oni menjaju generalnog direktora. Neće biti stranačkog zapošljavanja. Eto, od kad su došli na vlast, samo bap, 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 bap. Ajmo, slušaj ti, Bala, da su u mojoj upravnom odboru, ne bi ja sjedio ovdje, znaš? Nego bio šef voznog parka, službeno auto pa kući. A, ne, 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 znam ja šta ste vi htjeli. Ali to ne može tako u životu, samo u bajci. Direktor da bude i čača, pa naslijedi sin, pa tako u nedogled. Ničija do zore nije gorila, to nek ti jasno bude Lojanica. Sad je narod malo na vlasti. Narod. Nego šta? Kad se vinem u visine do oblaka čak, čujem srce kako lupa, tik tik ili tak. To je zemlja, izgleda mi kao divan cvet. Let, let, Dobrosavljev, let, let, let. Leti Dobrosavljev, čekaj, mama, nemoj leti odmah, Dobrosavljev. A nemoj leti odmah pjesmu, čovječe. Pa prošli put smo se tako uveselili i onda bez papira i cvrc. Ali ovdje je sve crno na belo, korpus delikates. Direktor Dobrosavljev smenjen odlukom upravnog odbora. Pa daj, jebote, sunce, da čestitamo, da popijem... Mua, mua, da popije se jedna, a? Šta kažeš? Boškić, ide. Sipaj i njemu, popij s nama jednu, nek se zna kad se mi veselimo. Evo, plastike, jezda je plastika, ali nema veze. A daj, ja sam zaboravio skroz. Šta? Tebi nije drago što je Dobrosavljev zglajzio. Aj ja. Pa dobro. Aj ja. Pa ti popij jednu za pokoj duše bivšeg direktora. Aj ja. Znaš, Dragane... Odvratni ste, stvarno. Šta? Odvratni, mi smo odvratni. Pa neću da pijem ništa. Znaš što sam čuo od Klaća? Šta? Naš kolega, mali debilko, tražio je da bude savjetnik Dobrosavljeva. Čak se prijavio na konkurs, a to nama, eto, nije saopštio. Ma nemoj, je tako, Boško. Pa znaš šta? Možda još nije kasno da mu bude savjetnik. Da. Ali na birovu rada, pošto će ovome trebati za novi posao. Ne, ne, ne biro rada, živeli. Što? Ne biro rada. Ljudi iz upravnog odbora pametno su razmišljali i zaključili. Uzeli su u obzir sve prethodno što je Dobrosavljev radio, koju je funkciju imao i tako dalje, i doneli odluku, Dobrosavljev ostaje u preduzeću. Evo, Boškić, ma, čitaj. Nemoj. Čitaj, evo, sve piše crno na belo. Odlukom upravnog odbora smenjuje se direktor Dobrosavljev i odmah raspoređuje na mesto referenta za tehničke poslove i poslove održavanja. Šta je sa to? Pa domar, brate, mili, domar. Dobrosavljav domar, hausmajstor. Nego šta? Stvarno. Šta to znači? Šta? Aj živli prvo. Aj zdravi. Aj živli. To... To znači da ti on sad sjedi dolje sa Milošem u onoj njihovoj, oni dijele onu šumu dolje. Znaš da on iza u onoj maloj? Ajde da ga zovem. Zovi, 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 zovi. Jako možete, pa stvarno nemate srce. Čuti! Čuti! E, Miloše, ti si. Treba mi novi domar, jel? A sad je preuzeo funkciju, jel? Što radi? Telefonira non stop. Daj ga malo. Daj, traži ga arhivatorsko odjeljenje. Službeno. Službeno nešto treba, da. Alo, domar Dobrosavljev. Dragan je. Koji Dragan Torbica iz Novog Sada, brate mili? Pa ti, kad sam ja bio vozač, sam bio običan serviser. Ja ti lamelu mijenjao. Srce moje. Slučaj, domar Dobrosavljev. Treba hitno u arhivatorskom odjeljenju da se promijeni sijalica. Neonka nam ne radi. Ne znamo šta je starter ili sijalica. Evo, mrtvina, nema.
A nema ni merdevina, ponesi. Daj ga meni. Ma ko u diskoteci mi žmirka? Čekaj malo. Alo? Dobar dan, želim. Glavni arhivator Čvarkov, Đorđe, privezi. Je li to domar? Ej, ovaj, šta sam hteo? Molim vas! Jel možete da dođete? Zapušen je klozet zajednički na spratu. Jeste, Vladislava je bila. Da, da. Samo Sajlu ponesta dobru. Da možda... Spustio slušalicu! Sigurno mu para na uši izlazi. Znaš je kove žile kad se on nabrekne. Ajde, živeo! Dak sam i to dočekao što se kaže. Možete malo ljudskosti da pokažete. Čovjek sad kad pada treba ruka da mu se pruži. Valjda toliko znate, a ne da se gurne. Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Kakav god da je bio, čovjek je stao iza svojih ideala koje nije napustio. I to treba da se ceni, ja ga znam. Ja znam gospodina Dobrosavlja i to nisam krio. On je čovjek, on je čovjek. Verovo je u nešto i veruje i dalje. Da. I to treba da se ceni kod to. Jeste, Torbice. A vi samo znate ljudskoj nesreći što mu niste to rekli pre 15 dana. Ajde, molim vas. Ajde, Boško, lijepo, slušaj. Ti lijepo uzmi rukavice, dobro, uzmi 6-7 litara varikine, pa mu de pomozi da otpuši onaj čučavac onu Vladislavinu bombu. Ale, proste zreli, ona. Alo, alo, dobar dan, želim. Ti si Magda. Neke, oči, kako se ovo što puri u servisu. Magda, da te pita nešto čeka džoka. Di ti je šefić tvoj dobar, Dobrosavljev, di je? Tu! Kako misliš tu? Šta je? Šta je u kvaru, a? Sigurno se kuvalo pokvarilo za kak. Tako mu i treba. Malim? Stvarno ste... Aha. Au, dobra rakija. Da, da. Kako je? Jasno. On je servisir bio, jebo. Sunce, meni da direktore. Zajmi se. Šta je, on trepa alat, jel? Jel dolazi? Ali ćemo ga sad. Vratili su ga na položaj. Šta? Prešao je u drugu stranku. A šta ćemo? Pa što ga zajebavaš? Što mu govoriš za kanalizaciju? Ja ga zajebavam! Moraš ti da zajebavaš! Ti si prvi počeo s Neonkom, da ti nisi počeo da biš... Ja sam se šalio s njim! Ja sam se šalio jer ja ga volem! Ja sam se šalio s njim! A jo, streljaće nas, Dragane. Biće javno streljanje ispred zgrade di se puši. A popijemo jednu prvo, a? Šta da radimo, Drago? Aj. Možete da klečite uvek. Halo? Halo? Nije arhivator Čvarkov, Đorđe je privezi. A gde si ne? Ali te dušo spoji već s našim direktorom, da. Druže Dobrosavljev? Ajde, živeli. Da, razumem. Dobro. A i ti uzmi Sajlu, ja ću rukavice. Ajde. Baš je dobro zapušilo. Jel' kod njega, onaj njegov? Živjeli, živjeli! Ona je baš dubok, on što voli, on voli tamo. Državni posao vam je omogućio OM Cafe.